Veoma dobro utakmice, gospodine Mitroviću, i ubedljiva pobjeda naših momaka 3-0. Da li ste zadovoljni igrom, pre svega? Pa jesam. Posle ovakvog rezultata moram da budem i zadovoljen. Mi prvi put igramo na ovom glavnom terenu i na neki način kao da smo bili gosti. Bilo nam je potrebno malo vremena da se snađemo, ali opet mislim da smo kvalitetna ekipa i mislim da ovaj krajnji rezultat to i pokazuje. Dobra ekipa iz Valjeva, oni su imali nešto inicijativu pred kraj utakmice, međutim, svakako da rezultat nije dolazio u pitanje. Čvrsta odbrana, dobra organizacija i videli smo treći gol iz veoma dobre kontre. Pa jeste, naši današnji gosti su zadnji na tabeli, ali po igri oni to očigledno ne zaslužuju. Oni su dosta promenili tim, igraju dosta agresivno i nije bilo lako stići do ovog rezultata. Međutim, kažem, opet, kvalitet mislim da je na našoj strani i da je to zapravo i presudilo. Bilo je prilika da pružite šansu i ostalim igračima sa klupe koji su se dobro uklopili u igru? Pa jeste, mi imamo 20 igrača i među njima, naročito od ovih koji su ušli u igru, to su mlađi momci koji će sledeće godine biti nosioci igre, da tako kažem, pa koristimo priliku kad imamo poljan rezultat, da i tim momcima pružimo priliku da osete kako to izgleda, da se bori za bodove, jer će sledeće godine, kažem, oni biti predvodnici te nove generacije i ovo je zato i prilika da se okušaju sa ovim starim drugarima. Naredno kolo? Naredno kolo gostujemo u Beogradu Lokomotivi, ekipa koja je zajedno sa nama tu negde u donjem delu tabele. Ni njima ne svetu ruže, ali ovo proleće, znate, svako grebe rukama i nogama da se iščupa iz ove opasne zone, tako da nam neće biti lako, ali ja se nadam ako budemo dali bar 80% od onoga što možemo, da možemo da se vratimo sa pozitivnim rezultatom.